Da, evo, kao što smo najavili, nastavljamo tu priču. Tu nam je i gošća cenjena, Lana Zorjan, studentkinja prve godine violine u klasi profesora Stefana Milenkovića, dobitnica je najznačajnijeg priznanja klasične muzike na svetu. Ona je otkriće 2024. Ta nagrada se dodeljuje jednom mladom umetniku ispod 18 godina, bilo kog instrumenta iz celog sveta. A priliku da je čestitamo na značajnom priznanju i čujemo utiske sa dodele u Španiji, imamo uživo u našem jutarnjem programu, naravno, Lana Zorjan, dakle, naša je gošća. Dobrodošli u našu emisiju. Dobro jutro i hvala vam puno na pozivu. Čestitke, naravno, na početku sve. Da, do sada ste dobili preko 60 nagrada, laureata, ali ova nagrada stiče se utisak ipak posebna. Apsolutno. Mislim, ovo je, da kažem, najznačajnije postignuće u mojoj sadašnjoj karijeri, ako mogu tako da nazovem. Ali mislim da zaista ovo je pre svega za mene jedan velik korak dalje i jedna prilika da naučim puno. Jer zaista ovo samo iskustvo ICMA nagrade je fantastično i mislim da će mi zaista pomoći u daljem razvitku. Stigli ste iz Valencije pre 2-3 dana, a tamo spektakl. Kako je bilo? Apsolutno. Bilo je fantastično. Mislim, zaista ostvarenje sna. Da kažem, jako mi je bilo čudno pre same dodele i pre samog dana, jer to je bio dan koji sam iščekivala mesecima, a napokon se desio. I zaista bilo je još više magično nego što sam očekivala će biti. Toliko jednostavno divan osjećaj da sam tamo uopšte bila prisutna i imam to iskustvo, da upoznam toliko fantastičnih i toliko... Možemo i mi da se osjetimo kao što bili tamo, da se osjećamo kao što bili tamo, da zbog slika koje gledamo. Magične i fotografije, da. Pa da, i mislim, sama dodela je bila fantastična. Mislim, zaista prava dodela nagrada za mene je bilo jedno jako, da kažem, novo iskustvo. I eto, držala sam i govor na engleskom, što je jedna interesantna stvar. Je li teže svirati ili govoriti? Pa da kažem, mogu da kažem da se osjećala nervoznije pred govor, jer tada sam imala, da kažem, obe stvari u glavi, u smislu kao i govor i sviranje, kao ja sam moram da odradim oba. A kad sam odradila govor, onda mi je malo lahnula, jer je govor prošao kako treba. Mada, meni lično, mislim, sviranje je definitivno veća odgovornost, jer je normalno teža stvar, ali opet govor, smišljala sam kompletno sama i, da kažem, tu je bila neka odgovornost, jer u pitanju su jako bitni ljudi i morala sam dobro se pokažem. I sve to na engleskom koji nije materni jezik. Da. Mislim, engleski je zapravo meni, da kažem, kao... Skoro kao materni. Skoro kao materni, zaista pričam ga jednako kao srpski, ali mislim da je to bio jedan jako dobar trening što sam eto imala i tu priliku da govorim. Sam koncert je bio toliko divan. Jednostavno čitavo iskustvo svirati sa takvim orkestrom i sa dirigentom Aleksandrom Liebreichom, koji je apsolutno fantastičan dirigent, čak i nominovan za Gremije. Zaista, raditi sa njim i učiti od njega je bilo nešto neverovatno i mislim da same te pripreme pred koncert su dovele do tog rezultata koji je bio jedan zaista uspešan koncert. A dobra podrška stiže, naravno, i iz naše zemlje. Stefan Milenković bio je sa vama, je li tako? Tako je. To je zaista ostvarenje sna. Mislim, sam rad sa profesorom je za mene, da kažem, toliko neverovatan, jer on je za mene idol još kad sam bila jako mala i eto sada sam njegov student. Da kažem, on je profesor sa tolikim znanjem i sa tolikom voljom, jednostavno da ga podeli, ali opet i sa tolikim srcem da zaista, mislim, on je doletao skroz do Španije odavde sa suprugom da, eto, da me podrži na koncertu, što je, mislim, značilo mi je strašno puno. Jer on generalno ovako, i kao osoba meni mnogo pomaže, jer, da kažem, dosta brine o toj psihičkoj, o psihičkom aspektu jednog violiniste. I to je zaista jako bitno. Tako da, eto, on je stigao u Valenciju, podržao me i mislim da se zaista uspešno, da je to zaista bilo uspešno potes. A zanimljivo, pročitala sam negde da je on izjavio da je on učio od vas. Joj, ja zaista ne bih tako rekla. Mislim, hvala mu puno što je to napisao u obje valjda na Instagramu i na Facebooku. Ali, da kažem, pre svega, ja sam od njega učila neverovatno puno i jako mi je drago što to, da kažem, jako mi je drago ako on može isto da uživa u tom radu. Imate li još uzora osim eto, vašeg profesora? Da, apsolutno. Mislim, Marija Duenjas, koja je španska violinistkinja zapravo, fantastična španska violinistkinja, čak i kompozitorka, koja je za mene, ističe se jako po harizmi što se tiče mene, ali, na primjer, ona Hilary Hahn, koja je zapravo također osvojila ovu nagradu samo za drugu kategoriju. Ona je za najbolji solo album godine. Da kažem, njih dve su mi tu favoriti sa profesorom.
I vi ste vrlo harizmatični. Da, da, da. Da. Evo, gledamo snimak. Da li je to izvođenje numere upravo zbog koje ste nagrađene? Koji je snimak u pitanju? Evo, gledamo ovdje dok naš razli. Dok pričamo, vratimo se. Jedna od. Ja sam poslala Venjavski pismo koncert, prvi stav, i Venjavski variacija na jednu temu. Dakle, ova Venjavska, to je Venjavski jedan kompozitor i violinist i pedagog iz 19. veka. Konkretno, da. Znači, ovo je jedna numera, nije konkretan snimak, ali za mene je jedan toliko fantastičan koncert i koncert u kojem mogu jako da se iskažem, jer zaista tehnički je jedan od, ako ne i najzahtevniji koncert koji postoji za violinu, ali opet ima i tu muzičku, da kažem, muzičku smisao, jer jako je teško provući muziku i emociju kroz koncert koji je toliko pun tehnike. Tako da ja ga zaista volim i mislim da sam napredovala nevjerojatno na njemu i nadam se da je od tog septembrskog snimka koji sam poslala za ICMU da je napredovala dosta. I kako sad planirate dalje da napredujete posle ovakve nagrade? Koji može da bude neki naredni cilj? Koja nagrada je sljedeća na redu, na spisku željenih? Pa da kažem, nemam sada konkretan spisak šta koju nagradu bi želala osvojim, jer mislim to je toliko diskutabilno i toliko, da kažem, personalno. Ali i stvar je također i sreće. Mislim, malo šta se desi, jer nekada jednostavno nekome je bolji dan, nekome je loši dan. Ali u svakom slučaju žela bi generalno se razvijem kao violinista pre svega, ali opet i u drugim aspektima da postanem što bolja verzija sebe. Jer smatram da je to strašno bitno. Mislim, ja hoću da postanem dobar čovjek pre svega, pa onda daj Bože svetski violinista. Ali konkretno volio bih da osvojim neko seniorsko takmičenje, to je naravno posle 18. godine, ali za sada te pripreme već kreću, mislim, to nije toliko daleko, to je za 2-3 godine. Tako da, eto, mislim, planovi su veliki, ali ja se nadam i radit ću što više da ih ispunim i da vas napravim ponosnim. Vidite li sebe u profesorskom poslu, recimo? Možda. Čak, baš sam razmišljala o tome pre tipa par nedelja i da kažem, volio bih da u nekom momentu budem ta osoba koja za koju su mene moji profesori. U smislu da ja mogu da pomognem nekom talentu isto u nekom momentu. Naravno, mislim, to sad pričamo za 15-20 godina, ali zaista, da kažem, to mi se također mnogo dopada i nadam se da ću ja to moći se vidim i u tom aspektu u nekom stižu momentu. Stižu te godine, brzo to pređu. Osim muzike i druge aspekte života, koliko imate vremena za njih? Znamo da se sa violinom družite u 4. godine, to je već sigurno jedna neraskidiva veza. Da. A koliko ima prostora za neke druge stvari, hobije? I evo, recimo, možda bi bilo zanimljivo da čujemo koju muziku privatno slušate. Tiče muzike koju privatno slušam, uglavnom klasika, zaista. Mislim, ja tipa kad idem na neko putovanje ili na neki let, nešto, ja si skinem ono, 3 sata simfonijske muzike. Recimo, Čajkovski, Fantazije na Romeo i Juliju, onda opere, tipa Rigoletto, Faust mi, recimo, omiljena opera. I generalno, vrti se uglavnom kod klasike. Ali ovako od ostalih stvari što slušam, recimo, imam najbolju verziju iz Koreje, koja me, da kažem, upoznala sa korejskim popom. Tako da, ponekada, da kažem, se nađe neka pesma, ali uglavnom klasika. Dobro. Osim, naravno, profesionalne podrške, nazvaćemo je tako, jako je sigurno važna i podrška vaše porodice. Da li vas oni prate na svim dešavanjima? Da li su kritični ili samo podržavajući? Pa, evo, baš na to pitanje, majka profesor Bilije. Tako da, da kažem, ona je uvek tu da puno podrži i zaista uvek prva osoba koja, mislim, ona putuje sa mnom uvek, jer sada još uvek nisam napunila 16, tako da i mora neko da putuje sa mnom, tako da ona uvek putuje sa mnom na bilo koje takmičenje, festival, koncert. Ali uvek postoji ta, da kažem, doza pozitivne kritike, jer normalno, mislim, ona je moj prvi profesor i ona će zauvek da bude moj profesor i zauvek će da bude ta osoba koja će prva da mi kaže sa apsolutnom iskrenošću šta ne valja. I posle svakog koncerta, naravno, budem mnogo srećna, ali uvek posle analiziramo snimke zajedno šta ne valja, šta treba se ispraviti dalje. Ako nas pitate, sve valja. Hvala vam puno na izvanom vremenu i samo tako nastavite. Pa da vas ugostimo ponovo sa još boljim rezultatima. Hvala. Nadam se, hvala.